Nas i za sve nas nekrunisani kralj narodne muzike Šaban Šaulić. Da ne gubimo vreme, kažu vreme je ograničavajući faktor za ne. Šaban, ovako za početak, reci nam šta si radio pre nego što si počeo da se baviš muzikom? Bio sam pijana. Na potpuno iskrenom odgovoru, a reč dve o tvom društvu. Cigani me svi poznaju. Iskreni odgovori su zaista najbolji odgovori, a koje si obećanje najčešće sebi puta dao i naravno najčešće ga puta prekršio? Iskreno si rekao, bio si pijanac, a kako izgledalo to druženje sa čašicom? Lupovo, i sa čašom drugovo. I naravno, danas kada se sećaš tvoga života i prošlosti, o čemu najčešće govoriš? Bio sam pijana. Ja volim tako malo da švrljam, pa vraćam se na onu temu. Reci mi, Šaule, kako pozdravljaš društvo u kafani? Gde ste, braćo, pijanci? Moji stari znanci. Jedno vreme te Šaule nije bilo u kafani zbog posla, šta ćeš sada da poručiš svojim prijateljima i drugovima? Mimo noćas, ja se bačam, opet vam se vraćam. Znam da je malo glupo pitanje, ali da li znaš koliko si otprilike popio do sada? Drugovima more vina. Da završimo ovo sa kafanom, to što ljudi vole kafanu, što sednu i popiju sa društvom, naravno ne znači da su i alkoholičari ni jednog momenta, to nisam ni želeo da kažem. Ukratko nam reci samo još, ne, reč dve o kafani. Hvala Bogu, kafana je tu. Još jedno pitanje ovako drugarsko, dokle misliš da živiš tako bohemskim životom i da nas zabavljaš s fantastičnim pesmama i muzikom? Dok mogu očima da gledam, dok mogu zdravo da prodam. I evo jedno malo intimnijeg pitanja, reci nam Šaule, šta je to što si rekao posle svog prvog puta? Ahmera. Kada smo već krenuli sa tim pitanjem, da li se sećaš kada je to bilo? U večeri rane. Vidim, sećanje te odlično služi, što mi je naravno drago, a sećaš li se i gde je to bilo? Ušli viku pod Beharli granom, kaže Šabane, dobro, ekologija, zdrav vazduh, zdrava ljubav, naravno, a reci mi ovako, bez čega za tebe nema života. Znamo, Šaule, da si jedan od retkih jesrednih umetnika koji si zaista veran i dobro čuvaš svoj brak. Ima li neki recept? Šta je to što, recimo, često ponoviš svojoj supruzi i tako, recimo, izbegneš svađicu i tako te stvari? Ja izabrah tebe, ti da budeš sa mnom, a koliko njih je još ludelo za mnom. Da, ja ne bi bio ja kad opet ne bi postao jedno intimno pitanje, a šta obično kažeš kada posle prvog puta kaže ja bih još jednom? Ne, ne mogu više.
E da, tako je to, kad se ne može drugi put, a šta kad se desi da ne upali ni prvi put? Utjehu, dajte mi utjehu, za dušu slomljenu, za rano na srcu. Kaže naš narod, ipak imaj nade. Sta nada, da se tješim njome, kao melem srcu ranjenome. A šta je šale za tebe, ljubav? Ljubav je kocka velika. Ćao Šole, svi smo svjedoci da imaš novi imidž, nova frizura. Reci mi, zašto si se odlučio na taj korak? Šta te najviše nerviralo dok si imao kosu? Kad mi kosu vetar dira. Kažeš, dragi naš Abone, da si zaista dugo čekao na jedan ovakav intervju i da ti je to teško palo. Čekanje me raspojilo. Prijatelju, naravno da svakom imponuju kada je u tvom društvu i kada ga ti nazoveš prijateljem. Interesuje me samo jedno, možeš li sa, da tako kažem, samo sa par reći da opišeš naše prijateljstvo? Tobom sam se provodio najlepše. E Šole, bilo nekad, sad nažalost ne može da se odvoji ni vremena, puno obaveza, puno svega. Pa mi reci kako je sada, kako je sad provod kada mene nema? Kada tebe nema, prazna mi je sto, kafana je puna, a to nije to. Ah te žene, s njima teško, kažu, bez njih nam još teže. Nego Šabane, jako često imaš ponude, evo i malo pre sam video, jedna prilično lepa žena ti je prišla i ti si odbio. Što? Šta će mi žena koja ne zna da se smeje i da plače i da me za dušu ujede? Samo još jedno kratko pitanje, šta je to Šabane što misliš da zaista ne može da bude? Žena bez grehova, zima bez snegova. Dragi moj Šaule, svjedoci smo da kao i sve zvezde i tebi pljušte ponude sa svih strana od dama da popijete kaficu i tako da se malo družite. Ove, ti to obično odbijaš, kojim rečima? Ali ja te neću za tako malo, izvini mi su isti svi ljudi. Kažeš li samo to ili još nešto? A nemam srce za bacanje, ja nemam oči za plakanje. Ako te samo malo zavolim, večnost mi treba da te prevolim. Šole, evo molim te da nam sad javno ovako svima odaš jednu tajnu. Koje su to reči koje ti izgovoriš dami sa kojom želiš da provedeš neko lepo vreme? Popit ćemo dosta vina, da letimo do visina, da mi družiš usne vrele, jer su moje božetele. Da teramo muzikante, da pevaju da nas pamte, hajde mala. Hajde mala da pravimo lom. Svako počinje da peva iz nekog različitog motiva. Ko je bio tvoj? Hoću da otpevam najlepšu pesmu, koju niko nije stvorio do sada. Zaista Šaule, jako često kada se čuje tvoj glas i tvoje pesme, ljudi kažu ovo peva anđeo. Šta bi im ti rekao? Dobro Šabane, vidim ovaj prilično puno zlata si ponao. Šta ćeš brate s tolkim zlatom? Ja ću zlato kačarama da naprave činim. E Šaule, što kažu da privodim u ovom kraju, reci mi šta ćemo večera, šta ti predlažeš? Ova noć nek bude naša, neka zvoni. Hvala vam, dragi naši slušalci, na pažljivom slušanju. Ovaj intervju je za vas uradio DJ Sima.